Ljudi, ovo nas opet u Maki TV i danas ćemo snimati Chicken in 25, Clock of the Dark Side. Pa hajde počnemo. Nastavljamo tamo da smo stali. Chapter 3, The Blade of Revolution. Pa hajde. Izvinite za čak. I evo, nastavljamo. Izvinite, nešto se čuje tamo. Ako čujete nešto pozadini, stvarno ne žao. A to nešto moja majka i sestra radi. Ajmo da ih pobijamo. Imaju jaja. Opet se srećemo sa jajima. Tako. Jako dobro sam unja. Chick Gatling Gun. Ovo pilo je ključa. Tako mi zovemo. Ključ. Overhead. Ne. Ovo munje nisu toliko dobre sa metalom. Ali šta se. Ovo je važno da budemo. Tako. Sad i vas. Zašto sam ubila? Idemo na sljedeći wave. Dođi. Hop, hop. Ajde, dođi. To je dobro sam ovo. Bulu. Ovo leti hrana. Ovo je bilo na ključ. Da sad imamo 8 ključeva. Jako lepo. Malo pre sam nešto failovao oko snimanja. No, zbog toga. V24 spawning trouble. A ne, opet on je portal. Ajde, dođi. Evo ga pila u brodu. Prošle igre su izgledali, bili su druge boje brodovi. Uzmemo jedan batak. Prije lak wave. Wave 25, satellite flyby. Opet. Koliko puta je već bio satellite flyby? Evo vidi alien kontejner. Dođi. I dobili smo flamethrower. A nije flamethrower, nego ono što puca. Ovo je Danger Zone. To Infinity and Beyond. Ovdje će znači da izlaze koke. Tako. Da, mi ćemo ih izbjegamo. Ovo su tamnije boje koke. Evo vidimo koliko je ključ. Udaj mi. To, hvala. Sad imamo 9 ključa i ubilo me pile. To je bilo toliko logično. Samo da vidite. Ja vas ubijem. Gotovo wave? Nije. Sad će mi da saznam koja je Mateja. I naravno supao sam se u robota. Ovog robotskog štita, šta je već, zmiju. I ajde. Dobro. Je 27. Lord Lane Merch, taj upgrade. Šta je nas ovdje očekuje? Evo i koke. Ajde, ajmo ključ. Imamo za sad nas ključ. Ajde, uzmemo ovo. Dođi, pobaš. Ajde, dođi. Šta se plašiš, a? Da te ne pogodim, a? Da ne napravim batake, a? Ovako, oko ove. Dođi, malo pile.
hamburgera. Dobili smo raketu, imamo ih 6. Neću da ih trošim na ovo. A dajte jednu. Tako da ih raščistimo. I naravno, meni je ostao jedan život. Ako sad izgubim, ja ću da premotam do ovog wave-a gdje smo stigli. I ako se ovo je gotovo. Wave 28, bending like Beckham. Ovo glavi imaju lopte. Lopte su se samo jednom pojavile u prošlom delu. U jednom ruletu zadnjem svetu. Daj mi. Ovo ima ključ, njega ću pucam. Daj mi. Lopte možete da uništite ako ih pucate. Sad ih ima sve više i više. Upgrade, to moram da uzmem. Ako sad me pogodi nešto, ja sam Wave 29, marching on. Ali danger zone. Gađaj. Hit upgrade. Ja ću da ga uzmem. Tako, sad imamo snagu 4. Pucamo 4 od jednog. Dođi pila. Ona tamo ima ključ. Ključ! Uzeo sam ga, 12 ključeva za sad imamo. Hajde pucamo. Evo ima roze. Ovo obožavam. Najjače je, mislim, ovo oružje. Bar u 4. dijelu je bilo. U meni. Dođi, ovako, pile. Dođi, da ispečam te kubatak. Sad je vreme za boss. Wave 30, it's party time. Cake, torta. Vidi ovog. Glavnić. Ovo je samo kaki. Šta sereš, bre? Imaš proliv? Koliko kaki. Ima proliv ovo, jel? Opa, proliv, op. Dođi, opa. Proliv. 90% smo da, ovo nije težak. Imam bar 2 života, da bi se mene ekstra srce. Da mi to? Ovo je eksplodirao. The party's over. Nismo umrli, to je čudo. A imali smo jedno srce, ali smo dobili dodatno. Pa ništa, ljudi. To bi bilo verovatno to za ovu epizodu. Vidim sam koliko. To bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidio video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!